Svake godine iskoristimo priliku da prisustvujemo danu polja KVS-a na oglednom polju Tamiš Pančevo. I ovaj put ponovila se stara dobra priča, priča o kvalitetu semenskih linija KVS-a, što se najbolje vidi iz slike koju smo zabeležili. U stvari, evo razgovora sa našim domaćinima da još više steknete uverenje o tome zašto je KVS među najprestižnijim kompanijama i u Srbiji. Izuzetno sam zadovoljan jer nas je pratilo i juče i danas loše vreme, dakle i oko pripreme i o samog izvođenja dana polja. Međutim, mislim da su i naše impresije, mislim od strane kompanije KVS i od strane poljoprivrednih proizvođača pozitivne i što se mene tiče, ja sam prezadovoljan. Kukuruz je broj jedan svake godine na ovom polju i na drugim poljima. Dakle, kompanija KVS, pored šećerne repe, daje akcenat prvo na kukuruzu. Ovde poljoprivredni proizvođači mogu da vide nekih 30 hibrida kukuruza, od toga 12 eksperimentalnih. I od tih 30 hibrida, 12 hibrida je iz grupe 400, 8 hibrida iz grupe 300, 5 hibrida iz grupe 600, 3 hibrida iz grupe 500 i po jedan hibrid iz grupe 200 i 700. Dakle, jedna široka paleta hibrida i ono što bih ja posebno hteo da istaknem je veći broj hibrida iz grupe 400, gde mi nismo imali, da kažem, neki veći broj sem hibrida Kiti i jedan fantastičan novi hibrid iz grupe 500, to je hibrid Kerbanis. Pored kukuruza, ovde poljoprivredni proizvođači su imali prilike da vide i 8 hibrida suncokreta, dakle, pored već dobro poznatog Barola i da kažem novih, ali već oprobanih KVS Dragon i KVS Mondeo. Tu su i neki eksperimentalni, ali i jedan hibrid koji će od sledeće godine se naći u prodaji, to je IMI hibrid, znači hibrid za Clearfield tehnologiju, to je Hysan 231. Pored hibrida kukuruza i suncokreta, poljoprivredni proizvođači su ovde imali prilike da vide i 9 hibrida sirka. Dakle, pored već dobro poznatih hibrida KVS Bulldozer i KVS Zerberus, koji su poljoprivredni proizvođači imali prilike da seju na svojim njivama za silažu. Od sledećeg godine će imati prilike da na svojim njivama zaseju i KVS Sole, dakle, jedan najraniji hibrid koji je ovako najbolji za postrnu setvu, kao i hibridi Merlin i Tarzan, koji su slični, vrlo slični već dobro poznatom hibridu Zerberus, koje preporučujemo, koji su srednje kasni, koje preporučujemo za, da kažem, normalnu setvu. Pa evo, neka generalna poruka bi bila da ukoliko su nam ukazali to poverenje i koriste naše proizvode, da ćemo se mi truditi da opravdamo to njihovo poverenje i da ćemo zadržati, ne samo zadržati, nego pokušati i da povećamo kvalitet naše ponude, s obzirom da mislim da je kvalitet semena koje je upakovano na najvišem nivou, mislim da će to izgradnjom novog doradnog centra u Bečeju biti povećano na maksimalan nivo što se tiče kvaliteta i da će poljoprivredni proizvođači i sa tog aspekta biti, što se kaže, maksimalno usluženi. Što se tiče same palete proizvoda, mi se stalno trudimo da im uvek ponudimo nešto bolje, nešto novo i mislim da će i oni to nama uzvratiti njihovim poverenjem. Velika je stvar kada u goste vam dođu poljoprivredni proizvođači iz cele Srbije. Tako je bilo i ovoga puta, pa smo iskoristili priliku i porazgovarali sa nekim od njih. Sarađujemo sa KVS-om dosta godina od kad sarađujemo i mogu da kažem da sam jako, jako zadovoljan. Sejemo i suncokret, a i kukuruz, boga mi, jedno 5-6 godina. Pa, ne mogu da se žalim. Uvek KVS-u su na prvo mesto. Oni, i sad dobro, neću da kažem neku drugu firmu, ali uvek su oni prvo, pri vrhu. Znači, mogu samo da vam kažem jedno. Ove godine, KVS-ovi, bolji su, dobri su, savršeni su, nisu idealno savršeni, jer kažemo idealno, uvek može nešto više da bude, ali baš za naše područje nikad te ne obogati, a nikad te ne ostavlja siromašnog. To je takav tip zemljišta kod nas, što za KVS to odgovara. Znači, evo kažem, 4-5 godina od kad isključivo sejemo ovi KVS-ovi, nikada nisu imali veliku oscilaciju da kažu da su
puno odjednom rodili ili drugu godinu da su omanili. Uvek onu zlatnu sredinu, što sam rekao, ne ostavljate nikad na putu samog. I pod ovim uslovima i da je bilo sunce, znači baš je lepo organizovan. Ja išao sam i u Rumuniju, u Mađarsku i ono, na više mesta, ali baš ovde lepo institut Tamiš organizovao. Ima i dosta, došli su baš oni ljudi koji vole, znači, kukuruz, pšenicu, u stvari pšenice nema, nego suncokreta. Baš su došli ono da vide, da uporedimo praktično kako je kod nas na njivi i kako je ovde. Tako da, mada mislim da će ove godine da budu nijanse u prinosima više manje. Jedino možda se uštedi na količini vlage, to jest koliko ćemo gasa ili eurodizela da utrošimo za sušenje kukuruza. Ima dosta ljudi pored kiše, to što čini da je 95% suncokreta skinuto, kiša, nema šta da se radi, onda smo došli na dane polja KVS-a. Ima šta da se vidi, kukuruz u dobrom stanju i ima dosta... Konkurencija je žestoka i to i treba nam, znači što više kompanija da prikažu svoje hibride, da mi poljoprivrednici znamo šta da posejemo. Svakako da će i u KVS-u i ove godine biti zadovoljni, jer osim što je vreme išlo na ruku, ljudi iz KVS-a potrudili su se da savetima na terenu doprinesu dobroj berbi. U stvari, kada vi vidite ovo ogledno polje, shvatate i razumete da je ono ogledalo kompanije koja uživa veliki ugled među poljoprivrednim proizvođačima u Srbiji. Da zaključim, bila je ovo snažna demonstracija kompanije koja nas je navikla i naučila da o njoj uvek i po pravilu pišemo u superlativu.